Pa on Juice znači na crnočkom slengu poštovanje, znači neki lik koga poštuju, razumeš, i jednostavno kao umislio sam da će mi to biti naš životni cilj, znači da postanem neki lik koji će da uradi nešto za hip-hop kulturu u ovom gradu i jednostavno da ljudi znaju ko je i šta je uradio u ovom gradu za tu kulturu za 5 godina i vidio da kažu Juice je taj, taj jedan. Uzeli smo neke lakove, izašli tu u kraj, nešto žvrljali bez veze. Posle ono kao postalo nam je sve zanimljivije, razumeš, i ne znam, u prvih godinu dana do 97. pojavio se tu Cobe, bili smo, ne znam, ja, Šorti, bio je Jens, Biša i Bosić, pa je uleteo Face tu akciju, pojavio se isto i znači ono, to je bilo kao za 97. neka ekipa, razumeš, posle se tu umešalo još dosta likova, ne znam, krajem 97. sredinom, Mise, Jole, Bugi, ne znam, Soti. Crtam za umetnost, ono, želim da, ne znam, samim tim, ono, phone is ringing, oh my god, samim tim razumeš što sam zainteresovan da crtam te grafite, razvijam umetnost i održavam je, ono, kao i verovatno svi likovi u gradu koji crtaju u svetu. Crtam za svoj grad, crtam za sebe, ono, ne znam, lepše, razumeš, ovaj Beograd je mnogo siv grad i nekako ono, postaje monotono sve, razumeš, na ulicama i kapiram da kad nacrtam grafit na zidu da oživim taj zid. To je isto koji slikar na svom platnu, jevi ga, moje platno je zid, ono. Taj sistem, razumeš, ne daje nam nikakve standarde, niti bilo kakve uslove normalne za život, znači nekog prosečnog lika koji živi negde u Evropi, ono, imam 20 dinara, razumeš, na dan koliko košta ova pakla cigareta i ono, nemamo ni za piće, nemamo ni za muziku da kupimo, nemamo ni za ove lakove. Ovde jedan lak košta 5 maraka, pa nek se svako preračuna koliko mu treba za jedan grafit, razumeš? Ja, na primjer, ono, trebam da cimam, evo, kao sad ovo snimanje filma, na primjer, vi ulećete sa sprejevima, razumeš, da nije bilo vas, ja ne bi nacrtao taj grafit, ono, onda, ne znam, portaci iz kraja, razumeš, uleti mi neko znaš, uleti on kao, evo ti jedan sprej, razumeš, ja se nekako se stavim sa, ne znam, s kevom, ovo, ono,
radimo bilo šta radimo, dolazimo do spreva kako ga znamo i umemo, razumiješ? Neka delikvencija, ili ga, nijedan lik ne bi izašao, uleteo u butik sa nekom utokom, razumeš, i uzeo neke pare, da ima već pare. Nijedan lik, ne znam, ne bi pravio neka sranja na ulici, ako mu je sve cool u životu, razumeš, zašto bi to neko radio ako je sve okej, znači, oni su glavni problem, ti isti koji nas nazivaju X generacijom, oni nas i stvaraju. Oni u stvari prave tu X generaciju, razumeš, a mi nismo X, nego smo rešenje, brate, ono. Tek kroz nekih možda 5 godina, razumeš, kada i ti grafiti preplave grad i kada se pojavi, znaš, više ljudi koji će raditi dobru i kvalitetnu muziku, znači kad sami ljudi koji su na vrhu, koji pokreću celu scenu, kad budu shvatili da je sve to nešto normalno u celom svetu i što je već odavno u nekom fazonu tamo, razumeš, onda ću i ja moći, razumeš, da razvijam svoje vidike i da imam dovoljno prostora da radim, a kapiram sebe, ne znam, kao daću sve od sebe, razumeš, svakog dana da, ne znam, da crtam te grafite, da radim tu muziku, da repujem i sve što želim je na kraju da jednog dana kad budem umro, razumeš, jednostavno da me pamte kao lika koji je učinio sve što je mogao za to. The new to the old to the new. The new to the old to the new. The new to the old to the new. The new to the old to the new.